Seks. Dobar dan. Obećaj nam da se nećeš skloniti od Dejana. Pa neću, evo, obećavam vam. Neću se skloniti od Dejana. Dejan, ja tu i ja smo počeli da se družimo, sve dok je on fin i normalan, tako kakav je sada, ja ću biti i družit ćemo se i to je to. Pretpostavljam da tvoja podrška želi da ti poruči da ne trebaš da se, da kažem, plašiš, nego da, ne, pa ako ti ja se da druži, se da trebaš da se družiš. Ma kakvi, pa ja sam se prošle godine svađala ovde sa svim zadrugarima, Majo Marinković i tako dalje, tako da je meni ovo sve limunada jedna klasična. Pro, hvala, Aleks. Dejane, voljela bi tebe da čujem. Zbližio se s Aleks jedno lepo prijateljstvo, a kažem, na pomolu i zaspiš ti fino i u krevetiću i... Pa danas sam se prešao. Pričica pred laku noć, da. Kako? Priča pred laku noć. Pa priča pred laku noć, pa jeste. Dobar dan ima na tebi, dobar dan svim gledalcima. Pa prija mi društvo, znaš. Prija mi, rekao sam već juče neko tako ko je nezainteresovan za sav ovaj prostor. Tako da, ono, malo mi se glava promenila, malo mi se misli, ono, razbistrile. Tako da... Nema potrebe, nije se ona sklanja od mene, ni ja od nje, družimo se, provodimo vreme, to naravno, je to. Naravno, niko ništa ne obavezuje, ali pa, normalno. Tebi nešto odmara mozak, pa makar da. I priča. Pa skrenem i misli jutro, do koliko je bilo sati, mislim 10. Već sad pada mi glava, nije mi dobro, ali eto, bilo je lepo. Dobro, rasterećujuće, to je valjda više. Da. Hvala, Dejane. Sljedeće pitanje je za Dalilu.